Ćao svima, ja sam Nikola Rošić iz Zemlje nauke, pasije, edukacije i vlasnika. Juče smo postavili na Instagramu da nam postavljate pitanja neka koja vas sad najviše interesuju i koja su, da kažemo, možda vezana dosta za ovu novonastalu situaciju. Ono što ste nas vi pitali, saznaćete za nekoliko sekundi šta su naši odgovori. Prvo pitanje, dosta interesantno, jeste kako odraslog psa naučiti da nuždu obavlja na pelanu stanu ukoliko ukinu izlaske. Ovako, što se tiče izlazaka, ukinuti skroz u skorijem vremenskom periodu sigurno neće. Niti će ih i nadalje staze ukloniti, sigurno ćete moći da brzo siđete dole da pas piški kak i da se vratite gore. Za ta dva minuta koje ćete biti napolju, ne može nešto pretrano da vam se strašno desi ako pazite, naravno. Rukavice, maska za lice vam mogu u tome pomoći. Ono što se sad postavlja, kako starijeg psa naučiti? Malo teže, u nekim slučajevima i dosta teže. Ono što treba da se osnovite u ovim situacijama jeste da, pre svega to vidimo, da li je vaš pas navikao, na primjer, da zapiškuje kada diže nogu ili tako nešto, jer onda može olakšati. Jednostavno možemo postaviti urinirajući stup koji može izgledati baš ovako. Na njega i svrha postojanja ovog stuba, to je, kažemo, neko rešenje koje vam može pomoći da prevaziđete ovaj problem. Opet kažem, ako nije nužno, još jednom izbegavajte da vašeg starijeg psa učite da obavlja u nuždu unutra, jer u velikoj većini oni to nikad neće uraditi. Dosta će trpeti pre nego što se bilo šta desi. Pre će obaviti čak i veliku nuždu nego malu. Sljedeće pitanje. Drugari, imate li neki savjet za šetnje kada nam produže policijski čas? Pozdrav za Donku pre svega. Pa ovako, šetnje bi trebalo da budu kraće, nikako da ne budu nešto previše dugačke, jer posle svake dugačke šetnje vaš pas će, pogotovo zbog toplog vremena, piti dosta više vode, što će automatski značiti treba da ga izvedete u nekom skorijem periodu opet. Znači, bolje da gledate da to šetnjice budu kraće, a da vaš pas obavi sve. A što se tiče igrica koje možete raditi unutra, to će, bukvalno spremimo jedan specijalni video koji će trajati otprilike 10-15 minuta, preći neki 4, možda čak i više igrica koje nam budu pale na pamet, da vam pokažemo šta možete raditi sa vašim psom unutra i kako mentalno da ga razgibate u samom stanu. Bukvalno da se toliko ne obazirate na izlazak napolje. Dovoljno je samo da siđete na 5 minuta, piš kak i vratite se gore. Nije neophodno da vaš pas ima, da kažemo, dosta fizičkog napora i dosta trčanja napora, kao što sam rekao na početku. Ako 2 sata idemo u šetnju ili trčanje sa psom, posle toga vaš će se pas naliti vode. Kad se nalije vode, vi ćete imati za pola sata ponovo potrebu kod vašeg psa da iđete napolje. Bolje da je, barem ovih 2 meseca, to malo smanjimo i redukujemo kako bi smanjili te, da kažemo, izlaske napolje, ali povećali, da kažemo, mentalne igrice koje ćemo raditi unutar stana, kako ćemo podići, da kažemo, i poslušnost vašeg psa i kako ćete se jednostavno vi bolje povezati sa vašim psom. Ali sve o tome u nekom od narednih videa, tačnije, možda taj video bude izašao u nedelju. U nedelju izlazi jedno od najučestalijih pitanja koje ste nam postavljali, a to je da li pas može se zarazi koronom, kako, da li psi prenose koronu, šta da radimo da očistimo našeg psa od korone. Sve su to pitanja koje ste nam baš postavljali, ovdje bilo ih je baš puno, tako da za sva ta pitanja sledi detaljan odgovor u nedelju, a do nedelje odgledajte ovaj video gdje ćemo odgovoriti na ova ostala vaša pitanja koje su, da kažemo, nisu imale baš toliko veze sa ovim virusom. Sljedeće pitanje jeste, šta učiniti ako se vaš pas postavi kao vođa alfa kada nije po njegovom nekad za režim? Ovako, režanje je, da kažemo, upozoravajući signal da nešto što radimo ne sviđa se psu ili, da kažemo, šteti njemu. Ne postoji alfa mužjac, niti čovjek može biti dominantan u odnosu na psa, niti pas može biti dominantan u odnosu na čoveka. Čovjek i pas su dve različite vrste i to morate odmah da stavite sebi do znanja. Ne možemo mi da budemo dominantni u odnosu na njih, niti oni mogu biti dominantni u odnosu na nas. Mi smo superiorniji u odnosu na njih po samim tri činjenice. Jer mi odlučujemo kada će ići napolje, mi odlučujemo kada će oni jesti i, da kažemo, mi smo im pružili krov nad glavom. To su, da kažemo, tri njihova glavna resursa. To su tri glavna resursa koja su njima neophodna.
i mi odlučujemo njima. Znači, mi smo već daleko superiorniji u odnosu na njih. Niti mi želimo da žvaćemo njihove koskice, niti oni žele da koriste naše kreditne kartice. Tako da dominacija između čoveka i psa i psa i čoveka ne postoji. Te priče koje su se temeljene na radnom istraživačkom, da kažemo, priče koje se temelje na toj dominaciji i svemu potiču iz vremena kada su se radile istraživanja na vukovima koji su živjeli u zatočeništvu. Ni sami vukovi se u prirodi ne ponašaju tako kao što se ponašali u tom zatočeništvu. Tako da sve to i sve studije koje se baziraju na alfa mužjac, alfa vođa, moram ja ovo, moram ja ono, bacite, da kažemo, i posmatrate ih sa velikom zadrškom. Jer u 90% slučajeva to zapravo nije istina. Ono što mi ljudi generalno i često radimo i grešimo kad radimo jeste da se mi postavimo kao alfa mužjac i nas pas sve sluša. A naš pas sve sluša kroz strah. Jer se nas se plaši. A da li zapravo želimo da imamo plašljivog psa? Tako da ono što vi možda uradite u ovakvim situacijama jeste da naučite vašeg psa da zarađuje, ne da sve dobija na gotovo i da svaki put kad nešto treba da uradi, da dobije hranu, mora nešto pre svoga da uradi za vas. Tako da pažljivo gledajte kako možete vašeg psa da razigrate. Takođe postoji još mnogo, da kažemo, igrica koje možete koristiti da bi razmrdali mozak vašeg psa. To sve imate u knjizi Moja prva šapa, koju možete nabaviti i putem, da kažem, online platforme gde možete čitati online. Biće dole linkovi u opisu, ali pre svega želim da naglasim da možete čitati i online. Po ulasku na sajt www.mnobuka.rs možete ići u meniju u opciju knjige online, potom u knjige online Moja prva šapa. Tu možete vidjeti knjigu koju možete nabaviti u online formi putem PayPal naloga, možete platiti. Nakon vašeg plaćanja i kreiranja naloga jednostavno idete u meniju u opciju Moj nalog, potom iz menija otvorit će vam se vaš nalog gde kasnije možete menjati šifru, možete, da kažemo, prilagoditi vama vaš nalog. Također pojavit će vam se i ovaj deo gde možete direktno ići na knjigu. Ovaj deo će vam također biti vidljiv ako se niste ulogovali, ali nećete moći da uđete. Nakon klikanja na ovaj knjigu moći ćete da uđete, sačekate 30 sekundi do minut, nekad možda i 2 minuta, sve zavisi od vaše brzine interneta, da vam se knjiga učita. Nakon čitavanja knjige vi kasnije možete tu knjigu zoomirati, možete prilagoditi vašem, da kažem, desktop računaru kako je lagodno je možete čitati. Knjiga se dosta brzo učitava, tako da nećete imati probleme prilikom čitanja i listanja. Bitno vam je samo da imate stabilnu internet konekciju. Da li psi mogu dobiti po koronu? Kao što sam rekao, za ovo pitanje čime identifikovati dlaku psa i za ovo pitanje sledi sve detaljni odgovori, sledi u nedelju, Marija snima klip. Tamo posle ovog kreće snimanje tog klipa, montiranje, u nedelju se pušta, tako da sve stižemo. Da li je moguće navići psa na povodac od 6 godina? Moguće navići psa na 6 godina, ali pre svega moramo postaviti pitanje kako je pas učen pre toga, šta je rađeno sa psom, da li ima neke strahove od povodca. Ako ima strahove, onda trebamo prići sa nekim drugim povodcem koji nema, da kažemo, neke predrasude, jer psi pamte kroz iskustvo. Ako imamo negativne iskustva kroz neko, nešto, ne možemo očekivati da će imati pozitivne iskustva sa, evo, baš ovim povodcem. Moramo da vidimo neki koji će odgovoriti i da mu predstavimo, pre svega, povodac na pravi način. Kako se predstavlja povodac imate u klipu koji ću baciti ovde screenshot da znate tačno kako se zove klip. Prilagođenje za štence, ali kada se radi ovako nekom slučaju može uraditi i kod pasa. Ono što je najbitnije, nemojte samo jednostavno zakačiti psa i odmah ga izvesti napolje. Prvo ga lepo upoznajte i predstavite mu povodac na pravi način. Kako animirati ljubimce da ne budu dosadno, obzirom da su smanjene aktivnosti napolju. Kao što sam rekao, video o ovome igricama kreće vrlo brzo. Vi ko ne možete da sačekate ponedeljak, šta da vam kažem, imate knjigu Moja prva šapa online verzija, slobodno poručite u njoj, imate dosta igrica koje možete učiti i komande, ali pre svega i učiti vašeg ljubimca da se mentalno razgiba i da tako dobijate poslušnijeg psa. Da li psi mogu oboljeti od korone, to će sutra ide video, koje vitamine najbolje davati psu, Jack Russell Terrier. Što se tiče vitamina suplemenata, generalno u hrani koje vaš pas uzima, ima je sasvim dovoljno. Ali ako želimo da preveniramo nešto i da kažemo možda poboljšamo imunitet našeg ljubimca, možemo davati određene suplemente. Mi da kažemo nemamo nešto sad, da kažemo ova je najbolji bez
ako to ne koristite, nemojte nijedan drugi. Suplement koji mi koristimo jeste Dr. Vet multivitamin, kod mog sad se pokazao kao jedan dobar, kažemo, suplement. Savet za neubuzdano jedinje napolje u kući kad treniramo je okej, ali sve propada kad izđemo napolje. Batalite više te da trenirate u kući. Prebacite trening napolje, u sredinu sa ometačima. Da kažemo, u sredinu prvo da kažemo da imamo malo više ometača, a onda da imamo još više ometača. Ali, opet da kažem, pazite, izvodite psa u ovoj novonastaloj situaciji. Nemojte pretrano da se zadržavate napolju. Izgradite dobro fokus i povezano sa vašim psom. Ako vaš pas non stop gleda što ima sa strane, a vas ne gleda, niste mu zanimljivi. Da li to znači imate dobro istreniran fokus? Ne. Znači vi nemate dobro istreniran fokus. Ajmo da ga sad napravimo da to izgleda sve super. Imate dovoljno vremena da vežbate unutra, ali nemojte da to treniranje bude predugačko, jer ako bude predugačko, vas pas će izgubiti interesovanje. Kad pas izgubi interesovanje, imamo problem. Sljedeće pitanje, da li postoji potreba da štitim sad korona 19? O to govor detaljno, pratite nas na YouTube kanalu, bit će i na Instagram storiju, ko nas ne prati, brzo, MN, donja crtica obuka pasa. Dobijet ćete dosta informacija koje ne možete da vidite na drugim mestima, koje vam niko neće reći, jer ovo su informacije koje dolaze direktno od, da kažemo, profesora sa fakulteta veterinarske medicine. Sa koliko meseci je poželjno voditi štene maltezera na šišanje? Što tiče štenete maltezera i vođenje na šišanje ili kupanje ili bilo šta, ono što pre svega što možemo da radimo jeste da naviknemo štene na kupanje, na makaze, na seckanje, na one zvukove, na zvuk mašinice. To je ono sve što mi možemo da radimo od kuće pre prvog šišanja zapravo. Kada budemo vodili kod grumera, možda ga odvedete što pre. Jednostavno da se upozna sa tom osobom, da ima neko pozitivno iskustvo i kroz to pozitivno iskustvo kasnije kad bude odlazio da on to poveže, ha, dobijem keksić, dobijem tamo da si igram, ova žena me tu malo nešto šiška, ja dobijem ovo i sve super. Tako gradite pozitivno iskustvo. Ne kroz negativno, nego kroz pozitivno iskustvo vaš paš će želeti neke stvari da radi, jer će jednostavno voleti te stvari da radi. Tako da, čim pre ugrabite priliku kada prođe sve ovo, a najpriče možete i vi ovo kod kuće sve da vežbate ako imate YouTube. Pustite muziku koja je slična, da kažemo, zvuku mašinice i polako duš vašeg psa. Možete mu ga možda i četkati ili povući i nagrađivati. Davite mu njegov obrok, jednostavno ceo obrok da dobije kroz vaše, da kažemo, fake šišanje. Tako povezujete stvari sa nečim lepim i tako ćete imati psa koji voli to da radi. Koliko dugo traje obuka? Obuka je naša bazirana po principu časa. Koliko ti časovi će biti, sve zavisi, da kažemo, isključivo od vas i vašeg psa. Neki optimalni broj časova je 4 do 5 časa da mi možemo da prođemo sve osnovne komande i da vas potpuno obučimo da vi možete da postanete najbolji trener vašem psu. Jer to jeste krajnji cilj svih ovih časova, je da vi postanete najbolji trener vašem ljubimcu i da vaš pas posluša vas u svakoj situaciji. A i da vi znate kako da se ophodite prema vašem psu i kako da u njegovoj psihologiji napravite da vas posluša za sve i kako da on voli sve to što vi od njega tražite zapravo. Da li postoji metoda da naučim štenje da grize hranu, ono sve granule samo proguta? Što se tiče, kažem, štenjeta koje guta hranu, možete koristiti slow feeding posude, također možete koristiti i veće granule koje su, na primjer, namenjene za aktivnije pse, jer otprilike su isti procenat kalcijuma i svi ostali vitamini kao u hrani za štenjce, samo što su granule dosta veće. I vaše štenje će morati da žvaće jer će granule biti prevelike za gutanje. To je jedan od načina. Ali da kažem, najbolje je slow feeding posude ili da se hrana podigne na visinu. To je ono što vi možete da probate u ovim situacijama. I to je bilo to što ste nam postavljali od pitanja za ovaj video. Ako vam se svidio ovaj video, obavezno ga lajkajte. U komentarima dole napišite vaše mišljenje, vaše sugestije, također i vaše predloge. Šta biste voljeli to sljedeće da snijemo, koju temu bi voljeli da obradimo. Ne zaboravite da se pretplatite putem subscribe dugmeta i da uključite zvonce. Do sljedećeg viđenja. Naporno trenirajte putem pozitivne motivacije jer jedino tako se dobija srećan pas, a postaje srećna porodica.